Nemanjiću, sam si tražio. Šta ti kaže? Mrća? Loptica? Hup! Ajde spakuj djeći, pa ću ja pomenuti. Pa šta to radi? Hop! Znaš što ti? Briši! Briši do kjela! Evo ti nam ići. Šetnice. Ajde ženo bre, šta jedeš sad? Nisi će ovi? Vitamine. Stranci sam ja lud, pričam sam sa sobom. Budiš, hoćeš i luda bre, škojići. Mi skakat po nogama. Šta ti kažeš? Bošković kaj hejtuje opet. Ne vidimo koliko ima tu, pa ima cirka 25 metara. Već je polako švrćao. Mičko, šta radiš? On boli me ovo. Sad ćemo pored tamo. Ajmo. Ajde, švrćao. Švrćao, gdje je loptu? Gdje je loptu? Loptica. Švrćao, hop. Tu. Ajmo Mrčko, dolazamo. Mrčković. Gdje si bre? Blesava. Ajde. Šuđamo, šuđamo.